И добро, и добро. О, Исусе! Jej! Na kosovanje. Hoćemo ti da gura, pregure to ako hoćeš, onda da izađem van. Ja sad treba i drvo. Aj, dođi još. Umeđu ruži. Dođi se sliku. Ruže. Nije dobro. Je, je, više sam ja puta, ovaj, za svaki slučaj. Ovo je samo u prvom planu. Da. Sad možete i čest. Hvala lijepo, Yeah.
Grambiš ne dan si. Grambiš ne dan si. Ujevo. Ako može? Kako se bila ruka? Nega še on to probati izvesti. Mi smo ipak bili na Momačkoj. Ne, nemojte nas zabiti. Idemo mi sad na Momačkoj. Nemoj ti bit moj glas. Ja sam frontman. Ja imam svoje zadatke. Ja sam ti menadžer. Doće vreme kad ću ja sve reći. Imam ja zadatke. A Sonja je ne. Vreme ću doći kad moram ja i predat neke. Evo banke cigane moj. Možemo mi uvijek ulogu. Ajde, sviraj, braća novce. Ja ne znam. Sad ti, ti i ona kuta u vodu. U alkoholizam. U alkoholizam. Daj njima menu. Fataj, fataj. Nisam ja. Uda se mi voju tiju. Yeah.
vas, moja se vas. Ivo, ti nešto drži rok, više na lambadu. Kina, ja imam ovlasti da se obratim tebi u ime tvoga Matije. On ti je poslao ove ružice na koje se sedeš 9 puta izbog. Na koje se sedeš 9 puta izbog. I zamolio je tebe i ovo društvo koje se imaš tu u dvorištu. Da svi lijepo dođete gore u brdo i da to nastavimo skupa zajedno. Ovo ima puno dječki, a tu da nema. Eto, to sad ti treba napisati. Njemu reći da je džaba ruže slava. A što za sve izmene? Stalo na stolu samo pričao. Matija me vlastio da te zamolim da dođete i više skuda više. Dosta je to dvevoječko, momačko. Najbolje smo skupa i onda da se skupa zajedno vratimo. Da. Ne kući se, sam tam, ja se tam pričam. Samo sam to htio da to čuješ. Ali ove ružu sa zirbo, to ti neće nikad zaboraviti. To Mati ovoga, njemu, ne meni. Ovo je Mati, Mati. E sad ćemo štirati još na dve i gotovi smo za večera. A je li Matija poslao autobus za nas? E, baš to, da. Matija je rekao da ćemo riješiti prevoz, samo neka kaže Tina da. Tina, reci da! A šta da ja? Da, moram dva put reći da. Dobro, svaka tri dana sad već. Da. Nemoj ti moji na čakljenju igrati. Ko je čija rodbina, ko je čiji kum? Ko je da pomoćeš? Ti si ovaj Thank you.
si svijetli dočekat u mrazu. Kažu da nema goriva, kažu da nema goriva više. Gasi to, si gasi. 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 Pajdaša. Halloween! Neke čaše kišu donijele! Pa nek pisma šokačka poteče! I juju! Malo ste donijele su kišu i sjebele ste! Pa one su ga! Ne, uopće ne! Je, je! Ajte se uvali! Stiklo po Dalmaciji! Aj, malo nas pod krov! Jebote mi kišu! A vi ste kišu? Meta, šta si to napravila, jebote? Donijele ste kišu! Hvala! Hvala, djevojke! Evo, evo, čim žene dođu kiša! Ajte! Čekaj! Hello, hello! Razloga da živim!